Utakmice, da igramo što bolje i bolje. Danas smo imali ovdje i feštu veterana i pionira i svega, znači danas je bio ovdje dan slog i dan Trnave. Pa, trudili smo se, kao što sam rekao u prošlom intervju na našoj stranici, trudit ćemo se da ostane tako da pobeđujemo u ostalim kolima i samo najbolje. Ponosni smo naše prve šanse i tako je protivnik psihički pa i posao samo nastavio rutinski do kraja. Pa ja sam skoro došao u klub, ali momci su zaista prijatni i brzo smo se sprijateljili, tako da prijateljstvo je najbitnije ovdje.